U reality programu Elita prethodnu noć svakako je obeležila emisija gledanje snimaka koju je vodila Ivana Šopić. Na početku večeri Milena Kačaventa i Nikola Lakić ušli su u sukob, a Lepi Mić i Marko Đedović dali su svoj komentar povodom ove situacije. Sa Milenom sam u svađi, sasvim dostojanstveno i originalno jer poštujem protivnike i nema razloga da se bilo čega plaši. Kada sam rekao Zlatna ribica, mislio sam u kontekstu da je nedodirljiva. On je dobar sa njom, pa nisam očekivao da mi priđe, ali ovo što je izrekao ima određenu težinu i ovo je kikiriki priča, nemam problem da se sukobim sa Milenom, rekao je Lakić. Izlupao se kao otvoren prozor, on je za mene jeftini reality igrač koji se nakačio na mene, ja imam problem što si skočio kao oparen za crnim stolom, a pre toga smo sat vremena razgovarali i nisi mi ništa rekao, rekla je Milena. Nakon ovoga, Bojana Pavlović i Kačaventa sastale se oči u oči pa sasule jedna drugoj sve u lice.